Idemo Nuggetsi. Dobro, došli ljudi u novu epizodu Nugget Srbija. Danas imamo specijalnu epizodu za kraj ove sezone. Sa nama je pomoćni trener, NBA šampion Denver Nuggetsa, Ognjen Stojković. Dobrodošao, Ogi, kako je? Bolje vas naš. Hvala na pozivu. Eto, jel sad ovo kao doktorat, ono mora da se obraćamo sa NBA šampion Ogi Stojković sad u svakom ne, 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 stvarno, svaki čestitke od nas, ono što mi pratimo Denver non-stop godinama. Priuštili ste nam baš super provod i zadovoljstvo, a i doneli ste prsten inače u kuću Adelman sa sve one godine za Sacramento sa izbijeditih, tako je, to je super. Videli smo to ukratko na RTS-u u stačionici, izgledalo je baš onako dobro provod i koliko čujem po novinarima ovim ostalima po ligi, gde bi jedan od boljih provoda. Kako tebi izgledalo onako na kraju utakmice shvatanje da će to da bude to i taj provod ceo i posle u paradi sve, kako ti onako sve ovo utisci, kako su bile odatle? Pa, znaš kako, mislim, bilo je, mislim da još uvek nam se nisu sumirali utisci, znaš, ono, u početku kao, ok, završena utakmica, osvojili smo, pa znaš, kreće neko slavlje u slačionici, pa bila je neka varijanta da je slačionica bila malo preuređena, pa je to bilo neko prskanje šampanjcima ili šta ja znam šta, nešto tog tipa, pa neka muzika, pa je posle smo otišli u neku diskoteku, što je jedan od igrača organizovao, to se završio, to je bio dan jedan, onda sutra nas je ustoje, još uvijek nisi ono kao, ok, nisi baš ni svesno šta se desilo, preko sutra je bio, bila ta, sve nije, da smo dva dana između, posle toga je došla parada, i onda te kad se otprilike došao na paradu, kad si krenuo da vidiš sve one ljude, i mislim da je bilo nešto između 500.000 i milion, tako kažu, tako da tu polako počne onako malo adrenalin da te radi više i počneš malo da budeš svesniji, ali generalno mislim da nešto, čak i Nikola ima neku izjavu to tipa, mislim da ćemo stvari tek postati sve, što više vreme prolazi više ćemo postati svesni, tako kad se osvrnemo jednog dana shvatit ćeš mu šta smo radili. Eto, pa to je i trener Maloney pričao, bio je mislim kod Pat McAfee u podcastu i to mu rekao trener, to pominjao da je trener hokeja od prošle godine, rekao kao ima da te stigne kad bude bila parada, onda smo njega videli kako je preuzeo onako haos, ono kao da bude vođa žurke i na mikrofonu za celu ekipu, i onda jednom trenutku sa Chris Dempseyem se onako skroz onako raspao emotivno, ono sad me stiže, do sada je sve bilo ono ne znaš, nisi ni svestan, to kaš obaveze, slavlje, onda odjednom ti ljudi, vidi se navijače koji su se godinama ono gradili, i stvarno ova ekipa kako se gradila godinama, to nekako bilo, i zato mislim da je provod bio tako i dobar i među navijačima, igračima verovatno, što ste gradili godinama ovu ekipu, nije odjednom samo napravljena, mislim da se slaže da je to verovatno slučaj isto. Pa jednostavno mislim da svi su zajedno rasli, tim je rasto, grad je rasto, zato što Deme nije imao košarkaške navijače, to su bili navijači uglavnom hokeja ili Broncosa, tako da kako je vreme prolazilo mi postali bolji i bolji, tako su i navijači sve više i više dolazili i oni su, tako smo i videli na neki način tu košarkašku publiku i baš dok bomila ljudi, ono iznenađen si neki put kad vidiš, ne da kažem odeš u prodavnicu pa te neko prepozna što ni ne očekuješ tako nešto se desi, tako da. Da, to je ono, one slike ispred njihove, ja sam prolazio pored tog parka kad sam bio par puta u Denveru, inako ne izgleda kao da bi moglo da toliko broj ljudi stane tu, i onda kad se vidi one slike sa pozornice i sa druge strane, iz druge perspektive, podsjetili mu neku ruku, naravno naše kod nas u Beogradu kad se okupljaju za medalje, otprilike tako izgleda slično, i baš onako bilo lepo da je Nikola živo, jer dosta se vodila polemika sad oko toga kako on je kao superstar, onako izgledalo je povučeno, mislim, iskreno ja ga razumem i vratno ga svi koji su nešto se bavili nečim gde zahteva mnogo rada i mnogo stresa u tom trenutku kada se taj posao završi, procesovanje uopšte nije to da je
nešto veliko urađeno, kao završili smo ispražen si, jamo sad dalje, i bilo mi drago da ga vidim na paradi kako je on odreagovao i kakav je govor dao, da ono, u 20 sekundi je rekao sve što treba da se kaže i svi su ono se oduševili sa tim, ono, hoće da budemo ovde, ovo je za vas. Tako mi baš isto to bilo drago da vidimo. Što se tiče, mislim, posebno na ono celo to slavlje, ali imali nekih momenta koji su tebi ostali da mi nismo mogli da vidimo te neke stvari na TV-u sa parade, neki momenti koji su ti ostali onako upečatljivi? Pa, ceo mi ceo taj događaj, ono što smo vozili kroz grad, pa ceo tim je bio tu i svi ljudi koji su uključeni u organizaciju i možda ljudi što pomažu u timu i tako dalje, tako da ceo tim je bio tu, mislim, interesantno je vidiš, ono, ljudi sa natpisima stoje, mislim, ja pretpostavljam ste vi to sve već videli, ali mislim, to je sad ovako iz neke moje perspektive. Da, samo. Da, onda, mislim, ono, izlazak tamo, ovaj, na... U to dođe skupštinu, u nekom prevodu. Pa ne znam, ja bih rekao to neki kao townhouse, nije City Hall, nego nešto tako u parku. A, eto, da. Ovaj, da, ceo taj izlazak, mislim, pa mislim, u suštini ste sve videli, mislim, samo što je kao iz neke moje perspektive. Si ti bio sa Nikolom na, u tom autobusu, u tom vatrogasnom kamionu ili u nekom? Nisam, ono, podelili su nas, mislim, svako je bio nekom, na nekom svom, tako da, ovaj, pa mislim, ono, životno iskustvo neko. Teško pisati. Pa ja sam, mislim, razumijem skroz ovo. Kažem, nama je bilo drago da vidimo, stvarno je bilo dosta, iz dosta uglova, iz dosta pregleda, ono, kažem, meni neki on utjeci bio, naravno, Malone kakav je bio. I to mi je drago, mislim, to ćemo sad ući ovako u sezonu i playoff, jer mi baš interesuje neke stvari kad nismo imali prilike tija da razgovaramo o nekoj pripremi u playoff ove dve godine, što smo rekli, ono, bilo neko, ono, purgatory, ove situacija sa povredama i pred sezonu kad smo tija pričali, si rekao, ono, idemo sada, bitno da dođemo do play-offa jer znamo šta možemo sa ovom ekipom. Tako bi prešao tu neku retrospektivu. Da li postoji moment kada si znao za ove sezone kao, aha, ovo je posebna ekipa koja može da dođe do titula, ili se, kada si u toj priči, da li se ne posmatra možda na takav način kao možda navijači? Tako da... Pa, nezahvalno reći je, sad smo znali da ćemo da osvojimo, nego jednostavno vidi se da je na pola sezone ti igraš i recimo neke utakmice koje bi možda izgubio prethodnu godinu ili godinu pre toga, pobeđuješ i sada. To nekako je da pobeđivanje je postalo rutinski deo. I u stvari ti onda shvataš koliko je to dobar tim i koliko su to momci dobri košarkaši. I ovaj, ja mislim u tom nekom momentu smo svi krenuli polako i razmišljamo, pa ono, ovo je, mislim, imamo šansu, tako. A to je generalno bilo da kažem, ono, priča o tome, ono, kad se svi vrate, da je vreme, da je ovo bila ta prva godina da krenemo da napademo titulu. I desilo se da smo ove godine i osvojili. Da, to je, kažem, kad se vratimo na našu priču od predsezone, gde smo pominjali Mara i Michael Portera, koji se vraćaju iz vrlo teških povreda i da su oni uspeli dođu da izguraju ovakav nivo igre, da odmah u prvoj godini ove se desi titula, je stvarno nevjerovatan uspeh. I onako iz vaše, mislim, iz tvoje perspektive, iz vaše ono kao trenerske perspektive, koje su neke šampionske karakteristike koje možda mi sa strane ne možemo vidimo, kako ekipa treba da se ponaša, na primjer, kakav pristup treba da imaju da pa, bi došlo mislim, ovde. Da, to je pa, u suštini, ja mislim da je ključ u tome da je to tim gde svakog dana može neko da iskoče i da pobedi utakmicu. I ovaj, to smo i videli, da kažem, ajde i protiv Majamija, gde ono, uopšte neću pričamo o Nikolinoj veličini, Jamalovom veličini i tako dalje, ali jednu utakmicu je Christian Brown iskočio pa pobedio utakmicu za nas, pa je sledeću Bruce Brown iskočio pa pobedio utakmicu. Mislim da je to u stvari odlika timova gde svako može u svakom momentu da iskoči i da pobedi utakmicu. I to je, mislim, koliko je to, ono, pomenuo si i Jamala i Jokića, koliko je od njih isto kreće to da oni dozvoljavaju da se takva atmosfera stvori u ekipi da može dozvoli ono što oni kažu facilitate tu situaciju da može da iskoči bilo ko, koliko od njih potiče isto to. Pa mislim, ovaj, da kažemo, Nikola je super zvezda, mislim, to oni, ovo da kažemo, super stare, znači on je super zvezda i on kao super, on je glavni igrač i lider i sad on, kako on kao lider i kako on igra, tako ostatak tima igra. I on je kao glavni, on je taj koji postavlja temelje svega. I pošto on igra tako, da kažemo, da svi drugi dobijaju na značaju i vidi se njihov kvalitet.
Da, pogotovo, mislim, kad si pomenuo Bruce Browna, taj, ta utakmica njega i Gordona je stvarno bila, mislim, su 48 poena dali zajedno i na koje načine, a opet Bruce Brown je jedva našao ugovor, otprilike kako je govorio posle na, na ovu toku playoffa, ove, na podcastima i na emisijama, gde je bio u Detroitu po Brooklynu i onda došao ovde i odjednom procvetao ono što jeste, ovaj, baš to tako što pominju ta kao Denver sa kultura koja se, koje počeli su sa strane malo ljudi više da vide kako je situacija u ekipi i kako dobro to zdrava ona sredina da dozvoljava igračima da procvetaju. A ovo za, za tempiranje same forme i playoffa, kažem, pominjali smo prošli put u predsezoni da si rekao maraton je cela sezona, treba da dođemo zdravi, to je sad cilj da se dođe ovaj zdrav za playoff. Koliko je teško da izvesti to toku sezone da se ekipa ne opusti, ali da ne bude istrošena previše kad dođe april, kako se to ono, kako, koliko se pa, planira u ovaj za tako, za takav scenarij. Pa u suštini je front office odradio fenomenalan posao s tim što imamo dubinu, imamo u rotaciji 10-12 možda igrača gde svako može da igra i ovaj, to automatski je pomoglo našim glavnim igračima da igraju možda malo manje nego što su igrali prethodnih godina i ovaj, to je, da kažem, ušli smo sveži u, u playoff. I ovaj, i tako da ovaj, da je to to, jednostavno moraš imati dubinu, za NBA je jako važno da imaš dubinu, pogotovo za ovaj, za regularni deo sezone. Da, pogotovo to, mislim, videli smo naravno u playoffu bilo 7-8 igrača, ovaj, bila dubina, ali to ono što, što sad neki pominju, baš to je snaga Denvera bila, što je nije bilo potrebe za sada da se pokušavaju drugi igrači koji su doprineli, Vlad, videli smo Vlatka i Zika u toku sezone da su igrali odlične minute. Evo, mislim, za, kad, si, kad smo kod toga isto, kad, ove, što se tiče play-offa, da je ekipa onako izgledala izuzetno pripremljena za svakog protivnika, kažem, pogotovo u prvim utakmicama serije izgledalo onako baš da su u tim utakmicama zadali onako pečat i, i kao ovo, ovako ćemo da igramo, igraćete s nama ove, u našim, ono, pogotovo kod kuće. Inače, ja sam vidio jedini poraz, sam bio prisutan uživo za jedinom porazu kod kuće. Ne smiješ više dolaziš. Ne sam izgledao, stvarno. Izgledalo je da onako tačno znaju, da, da, da igrači znaju koje su slabosti i šta da se napada u određenim situacijama. Koliko ste detalje pripremili pred svaku seriju konkretno, mislim, znam da jeste, koliko je konkretno ili je bilo aha, ovako ćemo na početku i onda ćemo da vidimo kako oni odgovore pa se prilagođavamo dalje. Pa u suštini, mislim, mi imamo, da kažem, ajde, kao tim, trener Malone je veoma zahtevan što se tiče skautinga, tako da uglavnom smo jako dobro pripremljeni, ali uvek dolazi to do te adaptacije, mislim, uvek ima, dolazi do varijante, ok, odigrali smo utakmicu, pa imamo, ok, ovo je bilo dobro, ovo je bilo loše, ajde da počistimo, pa idemo sledeća i tako dalje. Tako da, mislim, bili smo pripremljeni, ali bez obzira na sve to, adaptacije se, ovaj, na, u odnosu na svaku utakmicu se vrši korekcija, adaptacija i čišćenje nekih grešaka. I to, mislim, i to se, i, i to se videlo, jer mi smo baš od, u toku podcasta i na drugim mestima se ovaj pričalo, baš ta prilagodljivost gde, gde su se utakmice pobeđivale Denvera, izgledalo da se pobeđuju na vrlo različite načine, u smislu to da se, aha, uradili su nešto da urade Jamalu i Jokiću, znači ima sad drugi odgovor na to. Na primjer, protiv Lakersa meni jedno ono momenat je bilo vrlo, ne znam ovi kako, or, ti si na klupi stalno, mi onako kad gledam, ja pogotovo kad gledam ove nekada Jokića, krenem da se smejem koliko je neke poteze ove radi, ono, kao dalje moguće, kao ovakve stvari radi na terenu. Jedna stvar koja je bila je kada su u trećoj utakmici, mislim, sa Lakersima, on je uzao loptu, izvukao Davisa na trojku iz dribbling, on je bio taj koji drži loptu, a Mare njemu radi pick and roll, i onda su preko tako rešavali ove na kraju utakmice. I to me interesuje, da li te neke situacije se u toku utakmice kažu ajmo da probamo ovo, ili imate pripremljene scenarije u slučaju da se desi određena odbrana koju igra ovaj protivnik? Mi u suštini imamo, mislim da kažem, imamo, za Nikolu imamo baš mnogo opcija, da kažem, raznih vrstih opcija, ali postoje ta neki, da kažem, onaj deo što se bazira na read and react, gde su stvari daje sloboda igračima da čitaju situacije i da odreaguju. Jedan od njih je u stvari da
Nikola kad povuče loptu, da mu mali igrači prave taj step up ili pick and roll i onda igraju odatle. A što se tiče konkretno te situacije, mislim da su njih dvojice bukvalno u tom poslednjem momentu odradili jednom prošlo i onda su videli da to prolazi i onda su nastavili na to. Mislim da baš i Nikola insistirao da se da tako igraju zbog načina na kako su ga branili. Da, to mislim, zato kažem, zato mi baš bilo interesantno, fascinantno mi da gledam tako neke momente, zašto su, mislim, iskreno, svake godine, koja god šampionska ekipa, obično jedna nit koja krasi te šampionske ekipe, baš ta prilagodljivost u datom trenutku i spremnost ostatka ekipe da znaju šta, kako odgovara. Mislim, videli smo u prvoj utakmici Gordona, imali su takvu odbranu gde ostavljali su igrače na njemu koji su niži, pogotovo u polu kontrama, i odmah odjednom se desilo da on da 60 poena u prvom poluvremenu. Prepoznali su svi, to je to. Znači, to kažem, baš onako izgledalo super. A što se tiče samo njega, stvarno da pohvalim njegov isto pristup, jer Orlando je bio totalno drugačiji igrač, ali ovo što nismo videli u toku sezone, osim, ja mislim, na par utakmica silom prilika, je njegovo igranje na toj backup petici od Van Jokićevih minuta. Koliko ste to čuvali onako u rukavu ili je to bilo nešto što se namestilo pred kraj sezone kao rešenje koje ste videli, ili je to bilo od starta plan otprilike da se igra tako? Pa to je bio neki, da kažem, plan, ono, da u drugom delu, odnosno u play-offu, da probamo da igramo njega kao backup, odnosno backup, eto, druga postava, da igra u drugoj postavi peticu, da. Da, jer mislim, oni plus minusi su u tim situacijama su se podigli znatno, odnosno na ono što je kad Jokić pa, je na terenu, bez Jokića na terenu, koliko je razlika bila kada je Gordon na petici i neko drugi. A opet ono što si rekao, ne može ni da se igra sa 7 igrača celu sezonu, jer to onda do play-offa bi se istrošilo. To je baš... Uglavnom u NBA-u, ne kažem, da druga postava igra jednu small ball. I onda u suštini ti kad igraš small ball staviš Gordona na peticu i on je tu najdominantniji. Retko koja ta backup petica može njemu da parira. I tako da onda možeš da preuzmeš sa ostalima, pošto su jeli veliki i mogu da preuzmeš, onda ti lako da preuzmeš od 1 do 5, a opet tu možda ga koristiš kao rolera, tako da. Apsolutno, mislim, kažemo, to je bilo interesantno, jer bilo je meni ostalo, ali to su neki momenti u sezoni, kažem, kad mi gledamo, pošto sam pokon gledao svaki minut, imala, mislim, Memphis utakmica kod kuće, jer to je meni to bi jedan moment u sezoni gde je bilo kao, ovo vratno će da se osvoji. Ako se nastaje ovako, i gde je Thomas Bryant, mislim da bi neke faulove iskrenuo iz glob i namislio se da igra Jeff i Gordon 4-5 i Murray da bi se njima, i tako ono praktično ta postava iz playoffa, i odjednom samo razlika iskočila iako Nikola nije bio na trenu, i ono kao, aha, znači ovo se čuva rukavu, možda i ono, bar mi smo nagađili, ali eto, drago mi je bilo da ovo nam to kažeš. A od tih veteranskih igrača bi isto počeo, što nisu igrali puno, ali dosta im se da, dosta se priča o njima kao pozitivnom uticaju, Jordan Ish Smith i Jeff Green. Mislim da čak bi neki izvešte da je Zach Lowe rekao da su igrači i treneri za Ish Smitha hteli da ostane na trade roku, da prilike ono da su urgirali da se ne slučajno ne traduje negde. Koliko njihov doprinos na celu sezonu, šta oni kao pošto ne vidimo mi sa strane, jer ne igraju toliko, šta oni donose u ostalim aspektima ekipe? Pa ovo, mislim, oni su fenomenalni, stvarno pravi timski igrači i prihvatili su svoje uloge ovim između utakmicama kad se ne igra, odnosno kad završi utakmica, uglavnom se sutra ima neki trening ili workout, pa više nisu igrali, oni igraju 5 na 5, 4 na 4, zavis koji broj igrača bude tu. Tako da Ish i DJ imaju svoje povratak u mladost, znači njih dvojica igraju pick and roll i tako dalje. Ali hoću kažem da je jako bitno da imaš igrača tog tipa, zato što oni pomažu svim ovim mlađim igračima i daju im jako lep primer kako treba imaš pristup, kako to je pričan, to je sad ono što priče tiče treninga, opet što se tiče utakmice, uvek su tu pričaju, pokušavaju da pomogu svim mlađima na timeoutima, su tu, daju savete, bodre, prave neka okupljanja i tako dalje. Tako da sve pozitivno. Da, mislim da je u San Diego, kad ste bili na trening kampu, jedna od prvih ona slika koje sezone smo dobili od ekipe bilo da su Jeff i DeAndre su organizovali izlazak na bejsbol utakmice. To su neke male stvari, da kažem, možda na terenu se ne, jer ne igraju na terenu toliko, mada da
da kažem, Jordan ima odličnu blokadu kada je mora dođi zbog faula u ovoj posljednji utakmici. Da, da, to su bili veliki minuti, mislim. Mali, ali veliki minuti. Ma, e, da, da, to. Baš smo pričali to, pogotovo sa Miami-em, gde je premestano ta neki drop, se igrao polo, onda Jordan nije imao problem ni, da su, ono, nisu štili toko preko njega. Stvarno, kad je ušao, rekao sam, šalio sam se ovde kao Godzilla kad je ušao ove, i poklopio, mislim, da je Vincenta ove, ekstra. Tako, eto, drago mi da je za nje, mislim, drago mi da je on dobio priliku i Smith, koga su isto tradovali svaku sezonu, potpiše baš onako i lepa priča za njih i kako je Nikola prvu stvar koju je rekao na konferenciji za finale bilo želimo da osvojimo za njih, mislim, to su neke stvari onako kao filmska sezona, ono, i za kad igraju jedni za druge. A pomenuo si, ovo sam samo teo da se, da prema što pređemo ove na drugu temu, gde su veterani kako utiču mladi igrače, koliko isto kažemo, ne znam baš da bi rekao teško, ali koliko je zahtevno usmeriti, na primjer, Vlatka, Zika, te mlađi igrače koji jesu imali doprinos u toku sezona, ali u play-offu sada ne igraju, da oni idu veslaju u istom smeru kao i cela ekipa, iako možda misle da bi trebali da zaigraju neke minute, a ne igraju. Pa mislim, to je sa igračke strane, to naravno emotivno i teško, ali opet i oni su s druge strane, oni, jako su, bez obzira što su mlađi igrači, oni su jako zdrave osobe i zdravi momci, jednostavno znaju da se trude se da podrže i da daju sve od sebe kako god je moguće da taj tim, da tim pobedi. Tako da su i oni, kažem, prihvatili tu svoju ulogu u tom momentu i to je deo opet te priče, te kulture. Tako da, emotivno teško kao i svakom igraču, ali opet je, kažemo, ljudska veličina i njihova veličina što su, kako su to prihvatili i kako se ponašali. Da, jasno. To baš me, mislim, to me onako interesovalo, a pošto videlo sa strane da nije nikak, mislim, nikakva negativna energija nije bila. Naravno. Ali mogu da zamislim, pošto Vlatko je na trenutku igrao, bili, pričali smo ono kako iskoristio minuta od toku sezone u analizama i stvarno igrao odlično na moment, onda se on povredio, pa se i Zik povredio, isto na duže, sigurno nije lako, ali eto, i ono, kažem, zato mi je drago i zbog njih isto su bili deo ove šampionske ekipe. Ajmo pređemo, kad kažemo kakav je dobar temelj ekipe i ona fondacija, odnosno ono, temelj kulture, naravno na Nikolu, jer kažem da ne zaboravimo njemu da popričamo, jer uvek neko o ostalim stvarima je onda, jer on je tako na tom nivou igra. Mislim, istorijski pohod, ne znam da li postoji posle oliko godina trenuci kada uradi tebe nešto iznenadi, da li je bilo moment u play-offu gdje kao dalje moguće da ovo uradi. Pa je, zato što je sad ove, opet sad onaj, da kažemo, ono, to se, mislim, po meni je to onako najviši stepen košarke, jer je ovaj način na koji on igra, kako kontroliše ritam utakmice, kako kontroliše igru samu po sebi, tako što se tiče toga, mislim da je ovo bilo najzreliji play-off njegov. Znači, uopšte ne pričam o poentiranju ili asistencijama ili onoj suoparnoj statistici, pričam o načinu kako kontroliše utakmicu, tako da ovaj, nemam reći, to je to. Mislim, najbolji igrač na svetu. Apsolutno, mislim, bez premca. A pominju si, baš početku sezone smo pričali o tome kako je napredovo, ti si pomenuo kako je napredovo kao vokalni lider. I to smo videli na nekim momentima, mislim da je Michael Porter pominjao kad je bio skoro kod Dan Patrika i Jamal u tim situacijama, ono da je on bio, da je bio, kako oni kažu, ono, animiran na out liniji. Da li u toku sezone napreduje još više u odnosu na ono što si ti rekao, na primjer, mi smo pričali, mislim, u augustu, ili je to ono što si nam nagoveštavao da će biti još tako? Pa mislim, to, da kažem, sve, ono, da kažemo, napravite neki sledeći korak, ono, sve više, sve aktivnije, sve vokalnije, uzima tablu, crta, daje svoje ideje, predlaže i, mislim, i to je to, nema dalje. Da, to je ono što nekad ovaj, i sa strane kada pričaju ove velike podnavljice, velike glave, to je ono neki klišej što žele kod tih superstarova da vide neka na kamere. Kažem, videli smo, što opet kažem, retko smo vidjeli Nikolu da na timeoutu tako, jer on, mislim, znali smo i da on razgovara sa igračima, da nije to problem, ali da tako ovaj bude animiran. Druga stvar koju sam primetio, jer to je ono što si pomenuo, njegovoj zrelosti, baš sada, ove sezone, na primjer, ima samo 5 tehničkih greški celu sezonu, a imao je 13 prošle godine.
i neko izgledalo bar sa strane onako kroz svaku utakmicu da je neko je promenio pristup razgovora prema sudijama, jer su to bile možda neke stvari koje su se naglašavale pre sezonu sa njim, ili on to samo našao granicu gde neće preći u taj drugi, u drugi, ono, u tehničke greške. Pa naša granicu, mislim, u suštini je, mislim, deo odrastanja, sportskog, životnog i tako dalje. Pa to je normalno, mislim, svi, to su, opet, to su normalne stvari. Jer ja sam vidio, mislim, iskreno se tiče sudija, da kažem, ja sam vidio stvarno, kažem, ono, vidi se naravno na TV-u, ali pogotovo uživo kad u ovom play-offu, odnosno u play-off, ono, ovaj, play-off igri, koliko on stvarno trpi kontakta na terenu, nerealno je šta radi i dalje, kako to izgleda, i dalje kao izgleda lako za njega, kao postiže poene, kao da ga niko ne čuva, a to su toliki nenormalni kontakti, da mi stvarno, kažem, zato mi je nevjerojatno kako je uspio da nađe tu granicu, do nekoliko trenutak bila mi protiv Minnesota, mislim, par poteza ili Phoenixa, u stvari imao dve kontre za redom gde je dobio ono gurnut na zemlju, bio posle polaganja i samo se nasmeo i nastavio da igra. Što nešto kaže, ta neka zrelost. Jer mislim da ne gubi onda energiju na te stvari, nego samo usmerava energiju u pozitivnom smeru ka kontrolisanju igre, ove, kao što si rekao, mislim da je to negde. A evo pitanje, da li postoji način se čuva? Da li misliš da ima neku, da li postoji šema, neki igrač, neko ko može da mu da ikakve probleme? Pa mislim, za sada teško. Vidjet ćemo. Nadamo se da će tako ostati. Nadam se, pa također, mislim, kažem, prošao kroz Towns i Gobera, šta je dalje, mislim da su, kažemo, kao ta dva velika igrača, da su kao možda čak i u ovom play-offu bili najbolji koji su igrali protiv njega, Ayton Landale, pa onda Davis i LeBron i Adebayo, mislim, to su ono imena kad staje, i onda, kažemo, koje prosjek imao, a i ti proseci nisu nešto bili, ono, kontroli su igru, nevjerovatno. Ovo sad, kad sam, kažem, kod defanzivaca, pitao bi to za njegov šut, na primjer, za 3 poena mi je interesantno. Primetio sam u posljednjim godinama da pred kraj sezone krene da šutira malo više trojki i da u play-off ima da krene ta tendencija više šutiranja trojki, pogotovo kad igra protiv Gobera i tako viših tih igrača. Da li postoje objašnjenje zašto je toliko bolji u play-offu u procentima u karijeri nego u regularnoj sezoni? Da li je to koncentracija ili imaš neko, mislim, objašnjenje ono jednostavno zašto je toliko, pa, mislim, da je skoro za 10% razlika, je li tako? Pa da, mislim, playoff jednostavno je drugi nivo košarke, treba ti mnogo veći fokus, znaš da je to, sezona je jako dugačka, opet se vraćamo se da je jako, jako dugačka i teško je biti fokusiran svih 82 utakmice, tako da, a osobno da je on jako, jako fokusiran igrač, onda bukvalno kao da, ono, da prebaci još jedan veći stepen i kad uđe u play-off, to je opet, podigne sve to još na još više nivo. A što se tiče ovo dalje, protiv većih, nižih, mislim, to je sve ono, individualna taktika. Što je viši igrač, više ćeš da popuješ, što je niži igrač, bliže ćeš igrati koš. Da, mislim da to je baš i rekao, on je pred Minnesota, pa se prvo u takmici rekao, ne znamo, treninga, kao pa da, ovaj plan, neću ja ni biti toliko u reketu protiv ovih igrača, više ima smisla da igra ono, s polja pod navodnicima i da primate lopte možda na visokom postu, da izvuče Gobera ili Townsa kojeg ga čuva s polja. Ali to, mislim, to je interesantno, jer stvarno je procenti, mislim da je Jefferson skoro, opet kažemo, tih CSPN-a koje nisu nam baš omiljeni ove sezone, kako su pričali o Nikoli, ali oni su izvukao, mislim, brojke njegove, kao imao je playoff run gde je Durant, Tim Duncan, Magic Johnson i Steph Curry u jednom, tako su mu bile. Toliko se kaže, što ti kažeš, kad se odvojimo možda vremenu, kako vreme prođe, možda ćemo što više shvatati koliko je ovo stvarno bilo ovaj nevjerovatan ovaj njegov playoff. Pa da. Nije samo playoff, zašto on jednostavno, mislim, on igra na visokom nivou, na najvišem nivou zadnjih 3 godine, možda čak i 3,5 od Babla, on je najdominantniji igrač u ligi. Apsolutno, no, mislim, to, naravno, to mi znamo, kažem, to je sad bilo ono, konačno su uverili koji nisu baš pratili, mislim da je to, iskreno mislim da je to kod Denvera i kod njega se uvek priča kada neko priča neke negativne stvari, otprilike je vrlo često da nisu ni gledali pošteno, nego samo onako uzimaju neke bez veze komentare. Kad si rekao od Babla, postoji, bar izgleda postoji ta korelacija malo veća sa
kondicijom njegovom koje je on u toku pauze napravio, da on po meni bar možda najspremniji visoki igrač u ligi. Mislim da oni Steph Curry su možda najviše pretrčavaju na terenu čak. A koliko to donosi i koliko, kakvi su njegovi taj plan treninga da to na tom nivou može da izdrži, da pretrči Davisa, da nadjača Adebaya i kažem i Gobera i Aitona. Mislim opet se vraćam, on igra sa jako velikim intenzitetom. To je prva stvar. Druga stvar, on je profesionalac, i to ozbiljan profesionalac. Jako je stvarno, uvek je spreman, dobro radi sa našim kondicionom, trenerom, imaju lep odnos i veruju jedan drugom, i tako da sve to vuče jedno drugoga. Ali mislim, opet, način na koji on igra i s kojom intenzitetom igra, to mislim da ljudi u stvari dok ne vide lično kako izgleda, ne znaju način na koji on radi ove workoute, mislim da isto igrači koji ne vide to ne znaju, mislim to oni svi misle kao ma da to je tako, nije baš tako, mnogo mnogo radi i izuzetno im intenzitetom radi i sve se to naravno prebaci posle na teren. A druga stvar, opet ono i taktički zna kako proti kog igrača treba se igra. Da, to je jedna zajednička nit kada čujem drugi igrače kako komentarišu, kada ih pitaju o Nikoli, je baš to što si sad rekao za intenzitet treninga i rada, gde oni kao znate kakav je on profesionalac, on kao mislite ovako izgleda, nije isklesan u smislu kao nacrtani to, kao on je prvo ono jedan od jačih i to jedan od spremnih, imao je, mislim da je bila jedan smeš, mislim video je bio gde su uvatili Aitona na klupi, kako je rekao u nekom trenutku, da li za Božić ili kao ne izgleda, ali znaš koliko kao on trči na terenu, kao nije kao realno. I to baš da saigrači su, da su dosta saigrača uzeli te njegov kao taj to vođstvo profesionalizma, da i oni počnu da rade rutine i da tako pristupaju. To su isto oni sami pričali, kao i mislim Michael Porterov otac i Gordon i mislim kad je Bones bio isto da on pominje o tome i tako dalje. A pritom kažem posle svega šta radi u napadu i kojim intensitetom to igra, bar meni je bio neverovatan u odbrani ovaj play-off gde su Miami 3 koliko 4 svaki sve 4 utakmice pobede su bile ispod 100 poena. Šta nešto na primjer što neko ko ne može to na terenu da vidi, jer on je lupa one banane iznad obruča, koje su njegove odbrambene karakteristike koje donose ekipi neverovatnu prednost? Pa mislim, jako brze ruke ima, percepcija, situacija i tako dalje. Mislim, ali opet ono, to je jedan deo priče uz to. Mislim, mora isto da se napomene da je naš tim ove godine fizički višlji, što je mnogo atletski, što opet vuče jedno drugo, pomažu jedni drugima. Tako da, mislim, ne možemo samo ono da kažemo jedna stvar, mislim. Da, ja sam to. Naravno, to je bila jedna priča kad smo u sezoni pominjali da dovođenje tih igrača, te šeme koje igre se sa njim, sa nekad iskakanjem, sa težim rotacijama, potrebno je imati ono više ljude, čak i, ono kažem, pominjit ćemo Portera posle i on isto, njegov isto napredak, jer za njega si isto rekao koliko je ogroman, da se nekad ne zna, nemaš osjećaj koliko je stvari veliki dok nestane pored Nikole gde su otprilike iste visine. Pa, ovo ima koliko 6-10, 6-11, tako nešto. To je 2-10, 2-12, ne znam ja. Igra na trojici, da, igra na praktično na trojici. Da, što tiče Jokića, da završimo sa prvo dva pitanja. Da li imaš omiljeni potez možda play-offa koji je on odradio i da li ima mjesta za napredak, pošto si prošli put rekao da radite, da mu dajete stalno nova scenarija na treningu i da tako on praktično napreduje u ovom trenutku. Da li se nastavlja na tim putem ili misliš da ima još nešto? Jer i Mare je rekao da možda više da dominira, ono, da bi mogao još jače da dominira igrom, samo ono da otprilike da hoće. Pa ne, mislim sad je opet ono što kažeš, da više to situacijno, ono, sa kojim timom se igra, proti kog se igra, šta treba malo više da radi, šta malo manje, odnosno od tima do tima. Više se baziramo na tome. A da će da igra bolje, mislim da će igra iz prostora odloga što već sad je osvojio titulu, osjetio kako te izgleda, dobio je konačno potvrdu za svoj rad, priznaju ga i to, opet kažem, to će druga stvar
on ima, on je sad 28. godina, znači on ima još 4 godine sigurno da igra minimum u svom prime-u, tako da da je sve kako treba. Absolutno, ali imaš neki moment možda play-offa koji ti onako, koji će ti ostati u glavi? A kad je onaj sudio svirao kraj, ono posljednje. E, to može. kad je uzao trofej. E, to. Ja sam sa ognjenom na ovaj stolu koja stoji sa kačketom. To je ona slika za savremena. Štiče da samo pređemo ukratko na ostale, jer mora pomenuti, mislim, kao što si rekao, ono, ova ekipa, Mare šta je uradio on play-offu, isto je spektakularno bilo. Baš sam juče gledao, ima NBA izbacio highlighte njega i Nikole, mislim su po 35 minuta u play-off. Nikola ima još neki od sat vremena u regularnoj sezoni. I pošto on bio na tolikom nivou, Mare nekako uvek tako druga opcija, pominje se kao i Mare. I onda se pogledao sam te highlighte malo na njegovu statistiku, je play-off ko samo po sebi koliko ima nevratan, on isto ranije je bilo ekstra i ta njihova povezanost, mislim da zezamo da su one na Shaq i Kobe koji se vole trenutno. Kako vidiš tu njihovu sponu, koliko je teško napraviti takav duo na terenu, ta toliko lako se razumeju, koliko je to posebno u stvari? Pa mislim da previše pričamo o tome kako posebno, zato što je, mislim, obojica su jako talentovani, to su ono, vrhunski talenti, neverovatni su i dopunjuju se, mislim, jedan pomaže drugome, svakome znači talenat ovog drugoga. I to je to, mislim, ono, a sve ostalo je, mislim, ono, sve ostalo je istorija, sve ostalo, si već i rekao, to su neverovatne brojke, šta njih dvojice rade, neverovatne stvari, drago mi zbog Jamala, zato što je posle dve godine neigranje vratio se, pa sam malo mu bilo u početku, dok je uhvatio ritam, bilo mu je malo problem, ali, mislim, završio je fenomenalno i to je to. Da, meni onako kruna isto njihovog tog tandema na kraju, kako skažem, ta utakmica s Lakersima, gde su obojica rekli kao, aha, idemo, znači, Davis ide napolje, ja ću da igram leđima sa Šudrom, onako obrnuli su pozicije, gde mi je to bilo ono nevjerojatno, da je to poverenje njih dvojice međusobno, i ono naravno na slika kada ga Nikola vuče u bazen i skaču zajedno u bazen, ono to mi je bilo onako ta kao kruna njihovog odnosa, jer kažem, mislim ima mnogo igrača u NBA-u koji su dva dobre igrača na istom rosteru, ali mislim da ne postoji tandem ovakav, baš ja bih rekao poslije 20 godina, koji ovako igra zajedno i koliko se razumeo. A plus, kažu, što si rekao, plus sa povredom je stvarno spektakularno bilo. Kad pomenem povrede, pričali smo malo, pomenuli smo MPJ isto. Ja nisam znao, Ringer je, ne znam da si to vidio, mislim, vi ste videli ovako iza kulisa, ali Ringer je objavio list, članak gde je pričao o MPJ-u, gde praktično posle te treće povrede mora da se vraća neke osnovne stvari motorike, ono, da se vrati na teren uopšte, ne da igra košaku. Koliko je teško to bilo i koliko vidiš njegov napredak, u kojim svim aspektima igre on napredovao ove godine? Pa mislim, to je opet, ja ne znam koliko ljudi znaju, ako van ljudi koji prate direktno Nuggetse, on je imao, ja ne znam, dve ili tri te operacije leđa. To su operacije nakon kojih se ti ne baviš sportom, on igra profesionalnu košarku. I to je jako, jako teško, mislim, u suštini to stvari govori koliko on talentovan. I sigurno je jedan najbolje čelo, ja kažem, ako stavio bi u rang, on i Durant, kad je dvojica šutno to, ti si iznenadiš kad promaše. Tako da je, mislim, opet, ne, kažem, opet, ono, vraćam se unazad, nevjerojatno je u stvari sa svim tim što mu se dešavalo da uopšte se bavi košarkom, a ne da dođe tu gde jeste, a napredo isto, prihvatuje ulogu, počeo da radi mnogo više malih stvari, isto je, sazreva iz godine u godinu i to je to opet, kažem, ono, mislim, nema tu mnogo tajni i nauke, tu samo treba se radi u kontinuitetu i onda će sve da dođe, da se veruje u to. Da, eto, mislim, pa to onako, ako kako pričamo i kako se videlo kroz, kažem, i kroz Slavlje, kroz cijel play-off, to poverenje, međusobno poverenje, otprilike je neka možda meni, bar kako izgleda, nit
ove ekipe. I ja, na primjer, to si rekao, iznenadiš se kada promaši, a na primjer imao je jedno od loših šuterskih finala ono, za tako kalibra šutera, i gde opet u petoj utakmici kada je šutno na 66-66 u onu trojku, Nikola u tom trenutku je samo face pump uradio, nema, ranije u nekim tim situacijama bi možda bilo onako, a zašto u tom trenutku 3 od 27 si, a to uopšte nije postalo kao ono upitnik da li treba da šutne ili ne, ispakovao je trojku. Igrači su, mislim, verovali, oni su verovali jedni drugima, i mislim, dešavalo se da Mike imao lošu šutersku seriju protiv Miami, a svi su ga bodrili da šutira. Svi su bili samo šutira, ako si sam diži, samo diži. Šutira, što opet kaže, govori o njihovom odnosu, što su verovali, što veruju jedni u druge. Uz njihove, podržavaju jedni drugi. I ovo što si rekao, mislim, da napredak njegov to da on možda pre par godina u bablu, na primjer, desilo se jako je pogađao, možda da je bio na klupi, jer ipak ove neke stvari što se rekao sa zrevanja i samo ono iskustva na terenu ni on imao tada, on je bio ruki tada totalni. Sada protiv Lakersa, protiv Miami, ova utakmica, skokovi, trud, asistenciji, povukao je par puta kontru u ovoj petoj utakmici, imao ono trojku Mareja je povukao i stavio onaj potez nad Adebayom, isto ne znam koliko ste se vi iznenadili, ono svi mi su bili u šoku kad je kroz noge bacio loptu i onaj reverse. Pa da, popravi, i odbrana mu se popravila, to isto. Tako da, mislim, što je super. To je da, evo, mislim, generalno, ne bih se zadržavao više, samo pređem neke razne stvari. Oko letnji planovi, odmor malo, pa se vraćaš na letnju ligu, a te šalju ponovo u Vegas, kako ide? A mislim da ćemo ove godine preskočimo letnju ligu. Aha. Mislim, prvo što nam se sezona završila sada, tako da mislim da ćemo malo kući. Aha, dobro, super, to je malo super, što kažem, priča iz prošle put, da ono, pardon, da ne zaboravim isto, Darko Rajaković je postao trener Toronta, isto yes. Glavni. Kako su ti utjeci na to, mislim, ja smeš nema što neki komentar da daješ, pošto je Toronto, ili da to preskače? Nije, ok, što mislim, to je sjajna vest, iskreno. Dva jedina strana trenera u istoriji NBA koji su dobili head coach posao, u stvari su Igor i Darko, što su, mislim, i oba čovjeka su naši ljudi, i samo treba da budemo, mislim, isto tako treba budemo ponosni da podržavamo te ljudi, jer to je velika čast. I pre svega za njih, a onda za sve nas koji se bavimo tim poslom, jer opet i oni prezentuju našu školu košarke, trenersku školu košarke. Stvarno, ono, kad je na konferenciji, mislim da je to bila uvodna konferencija za njega, gde se Masaya Ujiri zezao kako on sada Ujirović, zato što je cijel vikend bio i Đoković, bio i Denver je pobedio, i 3x3 igrači su bili prvi, i Darko je dobio trenerski posao kao dobar vikend za Srbiju, kao pretpuno u sportu. Tako da, ekstra to bilo. Stvarno, hvala ti puno što si bio ovde sama, što si popričao malo o uticima. Čestitam još jednom na tituli i želim ovaj lep ovaj provod na leto, onog, sa zasluženi odmor i malo uživanje. Hvala na pozivu i takođe se ne vidim. Idemo Nagici. Nugget Srbija, YouTube, Facebook, Twitter, zvonce, stisnite, like, share, komentar, MySpace, na blogu, u novinama smo sutra, gledajte naši. To je to.